Dobro jutro, ja u hotelu Garni City View u Nišu i ovde na terasi pijem kafu, ali to nije ni bitno, vreme da se ide u grad i ajde da ručamo. No, ovo kao stara zanatska ulica, ili ne kao, nego jeste. I sad tamo kafiće i restorane. Ovde deluje da nije samo kafić, nego ajde da probamo ovo. Eto prvi ulov u Nišu. Prvi put da jedem roštir u jugo Srbiji, ako se dobro sećam. I ovo punjeni čevap, ali mislim da gurbanski čevap isto ne bi bilo pogrešno kao definicija. Kao opis, ali da veselim da pričam, da ovo isto je tako nešto bočno, kao, ne znam, kao nešto čime bi Luke Skywalker pobedio cele mračne sile, sve te mračne sile. Bravo. Evo, api su za mene upravo dobili potpuno jednu novu dimenziju. I to i baš u bukvalnom smislu. Sve je... Mislim, taj osjet, taj ukus čumura, to, mislim, mi već poznato. To je naravno lepa stvar, ali ovo nekako tako jedan sofisticiran čumur, ne znam kako da opišem. I meso je tako sočno. Mislim, sve je, vidi se kako izađe taj sok i sve je, da, i mislim da ima tu neki, mislim, ne znam čime, da, i, mislim da je malo umotan u neku slaninu ili nešto, pa to dodaje, naravno, u hrskavost. I da još probam onaj deo da ima i sira, zato to nisam, da, evo sir, ko neka punjena pljeskavica, ali punjen ogroman čevap. Sve je ko neki onako malo dimljeno, najverovatnije trapist ili tako nešto. Ili možda kačkavar. I sve se... Mislim... Ne znam kako da opišem, kao pola pljeskavit, pola gurmanska pljeskavica, pola punjeničeva. Meso je odličan, sočno, hrskavo, je hrskava pozadina, prvenstveno sa ovom, da, mislim da je u slanini nešto umrtano, prelepo. U stvari moram da dodajem, ova je jedna trećina čevap, jedna trećina pljeskavica, jedna trećina Karađorđeva šnicla ili tako nešto. Bilo je lep početak za Niš, za nišku kulinarsku avanturu, ali mislim, kako kažu na nemačkom, es gibt noch Luft nach oben, ima još vazduh na gore, sigurno ćemo još svašta da otkrijemo. Rekao da bi čovek posle Beograda i Novog Sada da nije više lako da se diviš tvrđama, ali eto, opet se divim, zahvaljujući mog prvog boravka u Nišu. I voleo bi da vidim onaj Nišvil Jazz Festival, moram da kažem. Ja nisam, mislim, naravno je Exit sjajna stvar, ali mislim da onaj Nišvil to bi bilo više moja
moja neka stvar, neki moj cup of tea. I da, mislim, tek sam sad ušao u tvrđavu, ali sviđa mi ono što vidim do sada. Lep kafić, uživo muzika, neki Santana cover i ko neki rimski amfiteatar, amfipozorište, kako se već kaže na srpskom. Sweet. Evo mene pored tog giros mesta i jako miriše zavodljivo. Ko neki turski kebab, ali onaj döner kebab u Berlinu ili tako nešto. Ali tu sam zbog kafane Galija. Po njima čuveni band dobio svoje ime, ako se ne varam. Evo, tradicionalno mesto, 1938. Pa da se istražuje neku klopu, neku klopicu. Evo kako lepo tradicionalno. Lepo unutra, ali kažu da imaju baš tu mesta i to neću da odbijam. Ja volim te stare stolnjake. Super. To što ima? Teleći repovi, to zvuči interesantno. Lovački gulaš. Jagnjeća salmica, teleća glava. Svašta interesantno ima. To je isto interesantno, albanska salata, to su krutoni, to prvi put čujem. Specialitet Galija ima 5 zvezdice, iako već specialitet Galija, šta god da jeste, morat ću to da probam. Ona Galija specialitet, izgleda moćno i ogromno, i naravno kupu salatu. Evo ima sos od, kao neki sos sa pavlakom i šampinjonima. Sir. I onda razne vrste mesa. Mislim da ima belo meso, ali mislim da ima i neku govedinu ili nešto. Sad se ne sećam tačno. I sve ovo u hlebu. Da probamo ovo umetničko delo. Tako nešto nikad nisam vidio u tom obliku. Mislim, naravno sam vidio neko meso sa sosom i pečurkama, ali ovako ne. To je baš neki dobit trenutak u mom životu. Prvo da probam pečurkicu. Pečurke su sveže. Mislim da je to bio šampion, ali šampion koji ima skoro ukus ko neka šumska pečurka, zato što tako je sveže, ono, malo neki dublji ukus ili ne znam kako da opišem. Hajde da meso probam. Mislim da ovo najverovatnije nije pileće. Mislim da ima i pileće, ako sam dobro razumio. Lobilo svinjsko meso, baš sam 90% siguran. Veoma mekano. Mislim, ne moraš ni puno da žvačeš. I sa ovom sosom i sve, mislim, baš je onako, baš je ugođaj. I ja vidim što ima još. No, možda jeste sve svinjsko meso, ali svinjsko belo meso. Probam još kupus. Kupus onako kako treba. Dosta dovoljno dugo je stojao, očigledno u tom sirčetu ili šta god.
odlično, još malo, da ne rušim ovaj brod, ali malo da probam taj hleb. Hleb kao italijanska pizza, a i u tom obliku, znači da sve ovo napraviš, to je već neko umetničko delo, svaka čast. Podseća me ovo na švajcarski obrok, Zürcher Schnetzeltes. Zürich Schnetzlec na dijalektu i to je to je kao pa isto onako u takvom nekom obliku meso i isto sa nekom fabakom, sosom, sa pečurkama i to se obično jede uz rendonog krompira kao švajcarski rösti, ali moram da kažem iako sad vređam sopstveni patriotizam švajcarski, ali ovo bolje. Ovo je baš za pohvalu. Evo pomfrit. Pa tu sad malo to sve zajedno. Ovo maksimum ugođaj. Nema više ništa što bi još moglo to da to iskustvo da poboljšava. I nisam očekivao da baš u Nišu čunači moj omiljeni nacionalni obrok iz Švajcarske, ali bolja varijanta. Mislim, ja sam očekivao, naravno, odličan rošti ili to sve, ali eto, tako se može desiti u čarobnoj galiji. Razumem šta sve ima. Ima belo vešalicu, ima običnu svinsku vešalicu i ima pileće belo, pa je to da se proba. Evo ga. Mekano. Ko ne moraš ni da žvačeš. Odlična kombinacija. Moraju Švajcarci da uče od ovoga. Delio da u Nišu ili par ovde, umjesto soj bibera imaš soj ili ututucanu papriku. Pa sam ovde malo stavio. Ili malo previše. Ali dobro, posle ekstremno ljute pice koje sam napravio ovo, ne bi trebao da me pretarano to nešto oštedi. Evo ga. Da, damo malo neki zing. Preporučujem. Srpski / niški Zürich Schnetzlec sa ljutom tucanom paprikom. Ko da mi otme iz moje duše Kosovo. Mislim da je vreme za kapitulaciju, ali sveukupno dobro sam se držao. Gotovo, deluje da opet krene uskoro kiša, bilo već radije, ali u svakom slučaju ova kiška čaršija je čarobna, restoran Galija je predivan, preporučujem svim srcem.